Mi smo osnovani, HDL je osnovan pre tačno 20 godina, krenuli smo tu u komšiliku, da tako kažem, na susedne zgrade, u iznajmljenom stanu. Bilo je tu četvoro, petoro ljudi koji su krenuli s nama neki dan danas. Rade sa nama u našem subtimu. To je bila sredina marta 2002. kad smo predali, tad je to bio privredni sud, papire za registraciju firme. Bili smo prva firma koja je pokušala se registruje za projektovanje mikročipova. Znači, to je bio i čak problem da dobijemo i šifru delatnosti, nisu znali čime se mi bavimo. Za tih 20 godina prošli smo prilično veliki put, ne samo u smislu selidbe, promenili smo mi tu nekoliko lokacija i evo posle 20 godina opet smo skotorali na istom mestu, nego i u tehničkom i stručnom smislu. Počela je kao porodična firma, znači Predrag Marković i ja smo je osnovali, mi smo inače braća, obojica smo završili tehnički fakultet, on je stariji i radio je u institutu Mihajlo Pupin nešto na ovu temu što ćemo mi da radimo i 1997. on je izbacio prvi čip sa još jednim kolegom, to je ovaj čip što možete u hodniku da vidite sliku. U početku, kada smo krenuli da radimo pre 20 godina, svi projekti su bili relativno jednostavni i mali. Mi smo bili mala firma sa malim iskustvom u oblasti projektovanja i verifikacije čipova, ali to je vremenom raslo i razvijalo se. Osvajali se mnogo druga znanja i tehnologije i u dizajnu, i u analognom dizajnu, i u verifikaciji, mix signal verifikaciji i drugim stvarima. Kuriozitet je da je to bio Texas Instruments kao prvi projekat, a Nokia je bila glavni klijent, pa smo mi u suštini bili deo tima koji je radio na prvom čipu za prvi smartphone. To je bila ona Nokia 6600, klijenti su je zvali Sapun. Tako da, eto, to je možda neka od najzanimljivijih stvari. Tako da smo evo danas došli do nivoa da smo u stanju da projektujemo samostalno kompletan čip, što se upravo i dešava upravo ovih dana. Uz malo sreće poslaćemo prvi naš čip na fabrikaciju. Firma se razvijala, da kažemo, onako kako smo mi hteli da se razvija. Nismo imali nikakvih uticaja sa strane, niti nekih sugestija. I baš zato što smo imali potpunu kontrolu, tako smo mogli da se razvijamo. To nam je omogućilo da se vrlo dobro pozicioniramo. Danas postoji praktično nepodeljeno mišljenje u evropskoj industriji da smo mi druga firma u Evropi po kvalitetu i ekspertizi. Ja se nadam da ćemo to mesto održati, a možda jednog dana i preuzeti prvo mesto. Stalno na neki način pokušavamo da se grabimo za što komplikovanije projekte koje bi nam omogućili da zaposleni u HDL-u razvijaju tu ekspertizu, da firma sama po sebi ima tu ekspertizu koja se širi na razne oblasti koje sam već malo pre pomenuo, a i u smislu složenosti poslova koje uzimamo. Naši timovi recimo rade na čipovima koji su u ovom trenutku najkompleksniji na svetu. Znači, to su neki serverski procesori, ne mogu sada da kažem ništa dalje, ali sa nekim neverovatnim primenama. Može samo da se pretpostavi u kojim oblastima. Mi imamo tri dizajn centra, ukupno dva su u Srbiji, u Beogradu i u Ćupriji. U Beogradu smo čak na dve lokacije fizički, imamo još jedan razvojni centar u Solunu gde je nekih 50-ak ljudi, on tamo već postoji 5 godina i dalje imamo tamo ambiciozni velike planove da se razvijamo. Među našim zaposlenima ima dosta ljudi koji su praktično od početka osnivanja firme i samim tim imaju, znači, više decenijsko iskustvo u ovom poslu, što je neverovatna stvar i u svetskim okvirima, a ne samo u našim. Živim u Srbiji već 18 godina, inače sam rođen u blizini Barcelone. Život me dovelo ovde, to je bilo jako dugo sad da se ispriča, nego već 15 godina radimo u HDL Design House i mnogo sam zadovoljan što sam napravio karijeru ovde u Srbiji. Radnik sam firme već 12 godina. Bavim se projektovanjem digitalnih električnih kola i na mestu sam digital design inženjer. Poslednjih godina već senior digital design inženjer. Ovo je moja prva i za sada jedina firma u kojoj sam i u kojem se bavim ovim poslom. Pre toga sam radio kao profesor u srednjoj školi, predavao
mladim naraštajima. Ova kompanija je meni pružila priliku da ja uradim moj diplomski rad i tako privedem moje studije kraju. I bukvalno je sad ovog meseca 9 godina kako sam ja krenuo da radim moj diplomski prvo. Na kraju su mi ponudili posao i ugovor u avgustu mesecu pre 9 godina, 2013. godine. Radim u HDL Design House-u od 2005. Na poziciji verifikacionog inženjera. Radeći sa fenomenalnim inženjerima, ne baš svaki dan, ali svake nedelje naučite nešto novo bez obzira koliko imate godina iskustva. Ova firma 250 ljudi ne bi mogla da postoji bez tih ljudi. Oni su izgradili firmu svojim radom, ekspertizom, posvećeni su u poslu. Semiconductor industrija je inače vrlo teška industrija, je vrlo agresivna iz mnogobrojnih razloga koji potiču sa biznis strane. Zahtevi su veliki, pritisak je veliki i to se normalno prenosi i na sve firme koje su učesnice u nekom procesu razvoja ogromnih čipova kako se danas pravi, pa samim tim i na naše zaposlene. Stvarno ne mogu da kažem, ljudi se trude, rade i kada su problemi na projektu, rade i do kasno ujutru. Evo i sad dok ovaj projekat traje, nije neobičajno da ljudi radi do 2-3 ujutru da bi stigli sve na vreme. Dakle, raditi pre svega sa ljudima koji potiču iz različitih kultura. Dakle, to nije samo kultura Evrope, već različitih kontinenta. Pa sad, znači, tu su Kina, Indija, Amerika, naravno Evropa. Ako stavimo sve to po strani, najočiglednija stvar jeste vremenska zona. Znači, to stvarno može da predstavlja izazov. HDL je možda čak jedna od retkih kompanija koja zapošljava mlade ljude direktno sa univerziteta i pruža im priliku da se probaju što kroz prakse, što kroz mogućnosti da radite master rad ili diplomski rad ovde kod nas u kompaniji. I takve firme mi se dopadaju gde s jedne strane management je pristupačan i uvek znaš s kim imaš posla i možeš da se njima obratiš kad god je potrebno. Radeći u ovoj firmi rodila sam 3 dece i nikad nikakav problem nisam imala što se toga tiče. Sećam se prvi put kad smo zaglavili u bolnici beba i ja. Znači, bilo je jako kasno uveče, bilo je možda 12:30 ili tako nešto. Sutradan je bio neki bitan sastanak u firmi i ja sad treba da javim Bogdanu da neću doći sutra na posao, nemam nikakvu rezervnu varijantu, nikog nismo spremili, ne znam ko će da preuzme to, ne znam šta će se desi, ne znam kada ću da izađem iz bolnice. I sad ja smišljam neki govor u glavi, panika, ono, obliva me znoj, pozovem ga, on se javi, ja mu kažem, završili smo u bolnici, ne znam ništa, i on mi na to kaže, dobro, jel ti treba nešto, hoćeš da ti pošaljem vozača? I ja sam onako zblanuta skroz bila, mislim, tom ljudskom stranom, i to su neke stvari koje ne možete da zaboravite. Znači, kompaniju čine ljudi i to je u našem slučaju baš tako. Pa ja bih najviše poželeo da još više bude novih i mladih ljudi koji su spremni da ulažu u sebe i svoj razvoj ovde u našoj kompaniji. I nadam se da će se nastaviti trend rasta kompanije, unapređivanja i nadam se da će dalje tim ostati dobar, jak i u dobrim odnosima i da ćemo dalje biti svi složni kao jedan tim još 20 godina. Srećan vam 20. rođendan u firmi i nadam se da ćemo se još dugo družiti. Mogu da kažem da sam ponosan, tako da, evo, kratko, još 20 godina i vidjet ćemo se još i na kolovima, nadam se i na nekim drugim projektima koji su nikako manje izazovni od one koji su bili do sada. Srećan svima 20. rođendan firme. Nadamo se da ćemo proslaviti i 25. i 30. rođendan također svi zajedno i samo proslavite i veselite se. Proslavljamo i naš 20. rođendan. U ovom trenutku šta bih možda poželao i HDL-u i zaposlenima, to je upravo ono što nam se događalo tokom ovih proteklih 20 godina, a to je da smo konstantno bili u jednom procesu osvajanja novih znanja
rada na sve komplikovanijim projektima koji su vrlo izazovni i interesantni za inženjeri. Inženjeri su jedna specifična populacija ljudi koji neprestano traga za izazovima i interesantnim projektima. Možda im je to i najvažnije, pogotovo kad su u mlađim godinama. Tako da se nadam da će taj trend da se nastavi i u narednim godinama i da će biti i dalje interesantno raditi u HDL-u. Naravno, znam da to nije lako, to jeste tačno, ali eto, nadam se da će biti zadovoljstvo svima raditi na sve složenim projektima koji nas objektivno očekuju. Svim zaposlenima apsolutno želim srećan 20. rođendan firme i ovih prvih 20 godina je bilo najtežih, drugih 20 će biti mnogo lakših, ali mi igramo Ligu šampiona i oni to znaju. We'll be right back.